Imao sam stvarno jedno jako teško detinjstvo u tom smislu. Moj otac mi nije to predstavljao tako, nije dozvolio da ja osjetim to toliko na svojoj koži. Od petog razreda do osmog razreda sam putovao svaki petak u Beograd autobusom. I vraćao se u nedelju uveče i onda u ponedeljak ujutru u školu i tako u krug. Onda sam već od svoje 14. godine krenuo sam da živim. Zbog svih tih situacija i svih tih dešavanja sam ja dosta ojačao kao osoba. To mi je dosta značilo u svim sferama života.